Bar i Pirot. Stara duša me, da. Stara duša, gledaj to. Koliko ovakvih napušteni kuće. Tu je nekad bio život. Evo. Stari Pirot. Evo i to je prašno. Koliko tu ima zaboravljenih života. Evo i to je prašno. Tikva. Pogledajte. Zaraslo u korov. Koliko tu ima, evo još jedno. Ovo su djeca, unuci. Tiško. Stara uređena kuća, bravo.